Pozdravljam ljudi, dobrodošli u moj novi klip. I ljudi, danas radimo još jednu reakciju na pesmu od 8 raste 9 i XNX 2X. Pesma se zove Stotka official music video. Mi krećemo u reakciju, samo da povećam klip, neću odušim. Samo da ću povećam ekran i mi krećemo. Naravno, ljudi, pesma izašla juče, u Hrvatskoj je prva u trendingu, kod nas je 34. Ja sam to trebao juče da odradim, ali ja ne bi bio ja da ne kasnim. Znači, izvinite na kašnjenju. Ovo je dobar. Ovo bit kakav je. Stotka, napokon je došla, gled sad, koliko je moćna, mada fakir i hvala vam do neba, diše vam i spomenik ako treba. Vas dobar, vi dobar, mlađi je to super. Za početak, dobra, vesel, ipak ljudi on je moje godište. Stotka, ajde nemoj zajebavat, napokon je došla, više ne moram ju sanjat. Non stop u glavi, brojevi su mali, tu je sada stoja da snove razvali. Hej, potrudi se malo, hej, ako ti je stalo, od hvala se ne živi, nemoj više slinit, negativno širit, moraš se pomirit, ponajviše sebe krivi, tu sam gdje sam, zahvaljujući njima. Uspjeh je došao, tu se snima, kamere, akcija, tekstovi, atrakcija, nova pesa, pada hodma, nova reakcija, sa dobro me slušaj i pozorno prati, ne mislim ti onak dva puta ponavljam, ti prati osnove i stao mi sam nikad, danas nema mira, svi se će naslikat. Stotka, napokon je došla, bez sad, koliko je moćna, mada fucker i hvala vam do neba, diže vam i spomenik. Racin da mi se sviđa, neću ništa da komentarišem, hoću da čujem Nikin deo. Odnosno, XNX 2X, odnosno ona se zove Nika. Hoću da čujem njen deo. Ako treba, stotka, napokon je došla, gle sad, koliko je moćna ko banda mafija, najjača rulja, glede sada koliko imamo nula. Evo je. Kako je bolje. Kako je slatka, vrate. Što ne živim u Hrvatskoj, znači. Bez vas ovo ne bi bilo moguće. Prilike su velike, svoj put biraj. Voli svoje, tuđe ne biraj. Volim vas sve, volim previše. I budi sebi uzor, najveći. Nađi svoj put, ka sreći. Samo mi se ljudi sviđa, to mi se najviše sviđa, što je ubacio svoje fanove u spotu. Da ne bude samo ono, kao što neki snimaju pesmu, naprimjer, samo prostorije i tako to, nego, ja te ubacio svoje fanove, kao što je Rast ubacio. Stotka je tu i razvaljuje. Razvaljuje snove jer stao nisam nikad. Danas nema mira, svi se žele slikat. Selfie na baci, potpis može slikat. Kako ne bi moglo, može prika. Brate, Nika, ako gledaš ovaj klip, molim te javi mi se na Instagramu. Imaćeš dole u diskreciji kako sam upisan. A i zapratite mi i vi ostali. Stotka, napokon je došla, gre sad, koliko je moćna, mada fakir i hvala vam do neba, diže vam i spomenik ako treba. Stotka, napokon je došla, gre sad, koliko je moćna, ko banda mafija, najjača rulja, glede sada koliko imamo nula. Prilike su velike, svoj put biraj, voli svoje, tuđe ne diraj, budi sebi uzor, najveći, nađi svoj put, ka sreći. Prilike su velike, svoj put biraj, voli svoje, tuđe ne diraj, volim vas sve, volim vjeru najviše, stotka je došla i sad razvalju. Pa dobra pesma, nije loša. To je to, ljudi, znači. Šta drugo da kažem?
Ostavite like, share, subscribe, zapratite me na Instagramu. Dodajte me na Facebooku, pišite šta želite da vam snimam. Lajkujte klip, šerujte, subscribeujte se, uključite zvonce notifikacije kako bi dobili obaveštenje svaki put kad ja izbacim novi video. A mi se vidimo u sljedećem klipu.